ovaj predivan dan je uspešno završen. Jeste. Prepodne smo imali jednu predivnu svečanost. Ovo je bila igra koliko je trebalo. Kad se Zoran malo naljuti, on pusti pa pobegnemo 20 razlik. Ali se videla velika razlika i mi smo blizu play-off. Pa da, očigledno... Isplati se trud, to želim da apostrofiram. Pa gledajte, polako se sklapaju kockice. Od početka sezona, kako odmiče sezona, tim je sve kompaktniji i sve bolje igraju. Naravno, to je sinergija svih iz uprave kluba preko glavnog trenera, Zorana Milovanovića preko igrača. I evo, stvarno, mislim, zadovoljni smo igrom. Malo prvo poluvreme slabije, već u pravu ste, u drugom poluvremenu smo dodali gas. Gas već je stvoren na 30 razlika i mladi su ušli momci. I dečica je igrala, da. Deca bukvalno od 2005. do 2008. godišta, to je od 17 do 14 godina, malo su smanjili gosti razliku. I sve u svemu dobra predstava, skoro smo osigurali play-off i evo, mislim, sad pred novu godinu se veselimo. Završio sam danas razgovor sa vama, na isti način ću završiti. Blago vama što ste predstavnik košarkaškog kluba. Želim vam mnogo uspeha. A jeste, stvarno lepo je. Lepo je, čast je. Ja sam bio 3 godine, tako da znam taj osjećaj. Jest. To je nešto što ostaje, zato se ja lično trudim i uprava da ovaj klub, ajde da kažem, da unapredimo rad kluba, jer to je nešto što ostaje iza nas. To će da se pamti, sve ostalo je.